Danas je 12. oktobar 2023. godine. Danas gradim upper body, gornji deo tela. Radim neki mnogo veći volumen nego pre. Važno je da ću ja da odradim taj trening kako treba i da pumpa bude mnogo dobra. Druga važna stvar je da nisam uzeo ultru nego Pepsi. Zašto? Zato što sam počeo, uvatio sam sebe da se mnogo drogiram s ovim energetskim pićima. Ali stvarno počeo sam mnogo ultra da pijem. Mislim, ne smeta to meni ništa, ja i ne pijem kafu, nemam neki kofeinski unos veliki. Tako samo kad na nekom treningu, kad uzmem to malo da me pukne za trening. Nemam neke loše efekte, nisam zavisan, nisam ništa. Trenutan život mi je takav da jurim iz teretane u teretanu, jurim na posao, treniram jake treninge, tako da nekad mi dobro dođe ta mala količina kofeina koja bi me pukla, da ja prebacim taj trening da ga odradim što je bolje moguće. Uzeo sam Pepsi Max, što je ukusan i kao ono psihološki efekat, kao znaš, aj nešto da uzmem da je onako da podsjeća na energetsko piće, a nije energetsko piće. Ima neki placebo efekat, da kažem. Idemo da radimo propadanje izgibave, jedno za drugim, super serije. Mislim da imam 6 setova toga. Znači volumen ono, plus druge važbe. Radio sam 2 serije sa po 30 kg na sebi, pa 2 serije sa 25 kg na sebi, te ću još 2 serije da radim bez ičega, što da ispumpam ponavljanje samo. Nekad nije baš najbolje mi vežbama, ali to je što je. Važno da mogu da uradim nešto da liči na to.
sam danas pun energije. Jučer smo Marijana i ja prošetali, znači po cijelom gradu. Ona je nešto završavala za faks, ja sam s njom pravio društvo, šetali ali mnogo mi stigo neki umor. Juče nisam ishranu uopšte ni pratio, to jest pokušao sam ujutru, ali već na poslu sam rekao nema ništa, mnogo sam gladan, mnogo nemam energije, spavam se. Daj, nema veze, nek bude o cheat day. Ja sam juče pojeo Boga oca hrane. Eto, odmah taj neki više kalorija, više energije kroz kalorije, kroz hranu mi se transferovao na trening na današnji dan. Danas sam odradio veći volumen nego ikad na ovom trećem treningu. Ceo trening je naravno snimljen u vlogu 80 još davno. Zbog tog povećanja hrane od juče danas sam pucao na treningu. Sve je bilo dobro. Radio sam mnogo serije. Svega i svačega. Tako da i još imam energije što neće. Tako da danas topi na trening, topi na dan. Sutra noge. Ja ne znam, ovih Kragujevac je građeno ovo bre nekim brdima bre. Svaka ulica kojom idem ima neku uzbrdicu, jebate.